imati u vidu da se ja druženjem sa decom bavim već negde oko 60 godina. Prema tome, više je i odgovornost nestala, tako da je to samo jedan drugarski odnos. Sigurni smo da Čikarašuma ne treba predstavljati. Rođen je 3. jula 1939. godine u Zlatiborskom selu Ljubiš. Živi i radi u Beogradu. Imate li vi neku srpsku reč za aplauz? Kako? Ne čujem srpsku reč ni jednu. Kapsanje! Ja tražim da se otpeva dečja himna. Prijatelji dece Srbije su moju pesmu Nema sveta ni planete gde ne može stići dete pre 5-6 godina proglasili dečjom himnom. Dečja himna, kao i sve druge himne, sluša se i peva se stojeći. Pa molim vas da ustanete. Deca mogu da polete, treba samo da se sete, treba samo da požele, da zamahnu, da se vinu kao ptice nežne i bele ka zvezdama u visinu. Deca mogu preko neba, na krilima lepih želja, odlučiti samo treba, setiti se prijatelja, osetiti radost šta je. Radost deci krila daje. Ono što mladi čovek do 3. godine uspe da učita u svoju neku malu memoriju, to ostaje za ceo život. I naravno, Vladeta Jerotić je to formulisao, da se ličnost čoveka formira do 3. godine. Naravno, drugi mislioci, psihijatri smatraju da je detinjstvo roditelj čovekove ličnosti, znači oni detinjstvom nazivaju period negde do punoletstva. Recimo, jedan od najvećih književnika svetskih koji je napisao Malog princa, on je, dakle, rekao, ja dolazim iz detinjstva, tamo je moj zavičaj. Ja se na neki način držim tih nekih razmišljanja i u svemu što pišem. Ne moraju mladi ljudi odmah da razumeju sve što im se govori, sve što pročitaju i tako dalje. Ako je to što oni
čitaju ili što gledaju ili što zapažaju, svejedno. Ako je to u skladu sa nekim osnovnim normama ponašanja, onda je to naravno i trajno ostaje u čoveku. Duško Radović je rekao da kad se radi, znači, o piscima za mlade ljude, jedna vaša novinarka, koleginica je pitala kako treba pisati za decu, kao da Duško Radović kaže svoje mišljenje, a on je u stvari rekao Dušanov zakonik o tome kako treba pisati za decu. Rekao je kao za odrasle, samo mnogo bolje. Jednoga dana, pre 7 dana, srelo se 7 gotovana. Prvi gotovan, naučit, mlad, sede pa reče prezirem rad. Drugi gotovan nemaše kud, dodade na to prezirem trud. Treći gotovan leže pod dud, nek radi onaj ko je lud. Četvrti odmah pronađe hlad, ima vremena, još sam mlad. Peti gotovan već je spavao, šesti ni glasa nije davao. Sedmi je sedeo budan i jadan i ponavljao: ja sam gladan, o sveto nebo, o moćne sile, bacite jedno pečeno pivo. U to se javi gavran sa grane: ne dajem ništa zagotovane, dosta je bilo mufte davanja, prošlo je vreme izležavanja.